COVID punkt koji se nalazi u prostoru Gradske galerije bio je danas izuzetno posećen od strane stanovnika Požege. Evidentan porast broja obolelih u našoj zemlji, koji već danima broji preko 5000 zaraženih, podstakao je građane da se što masovnije odazovu vakcinaciji. Poziv na vakcinaciju i na revakcinaciju na ovom punktu do ovog trenutka sa presekom od juče u večernjim satima dato je 365 prvih doza Pfizera, 181 druga doza Pfizera, 3582 doze Sinopharm vakcine i 2466 ljudi je primilo i drugu dozu Sinopharm vakcine. AstraZeneca je primilo 362 naša sugrađanina, a 598 je primilo prvu dozu Sputnika. 477 sugrađana primilo je i drugu dozu Sputnika. Na ovom punktu danas vrši se revakcinacija ili druga doza i Sinopharm i Pfizer vakcine u prepodnevnim satima. U poslepodnevnim satima vakciniše se prva doza Pfizer vakcine. Znači imamo najavu i za Sputnik vakcinu narednih dana. Očekujemo i nove doze Sinopharma, tako da je na punktu svakog dana dinamično i živo. Pritisak na zdravstvene radnike je i ovdje izuzetno veliki, ali oni ne posustaju jer ističu da je njihovim kolegama u COVID bolnicama mnogo teže. Ja pripadam onom nemedicinskom delu zdravstvenog sektora i mogu da vam kažem da je preveliko opterećenje na sistemu uopšte od prošle godine, od marta meseca, od kako je uvedeno vanredno stanje i kada su krenule COVID ambulante po zdravstvenim ustanovama. Znači, od tada na svim punktovima i u ambulantama radi se punom parom, često i sa smanjenim ljudskim resursima. Znači, ljudi zaista izgaraju na svojim radnim mestima. U razgovoru sa pojedinim građanima koji su se vakcinisali ili revakcinisali saznajemo da se mišljenje kod većine građana menja i da je trenutno mnogo veći broj onih koji veruju da je vakcinacija jedina stvar koja može zaustaviti porast epidemije. Kinesko. I kada pogledate ove brojeve koje su zaista zastrašujući u ovoj epidemiji, kako naš čovek razmišlja u toku epidemije? Šta da vi kažem, ja samo mislim da lekarima mora da se veruje. Lekari to je struka i mora da im se veruje. Ako narod ne veruje političarima, lekarima mora verovati. Onaj ko negira ovo ne misli ni sebi dobro ni narodu. Ove vlasti je, da ti kažem, trudi se maksimalno da zaštiti zdravstveno stanje ljudi, to se vidi. Sad neki pokušavaju to koriste u političke svrhe, da to nije dobro, da ne valja, da ovo, verovatno da ne valja, ne bi to struka predlagala. A struka je to predlagala, medicina i to mora da im se veruje. Mislim da je ovo dobro, da je jedna vrsta zaštite, dokad će biti ne znam, ali bolje u svakom slučaju nego da se ne vakciniš, odnosno revakciniš. Ja za nas doveo majku, ali ja još za 5 dana dolazim i ja na revakcinaciju. Znači, smatram da je ovo dobro. Cijela zemaljska kugla ima problem s ovim, ima vakcina. Znači, nije zgore primiti ovo. Ja sam ništa, mi ne fali, znači, samo može da koristi, eto, toliko. Sumirajući sve pojedinačno objavljene cifre o raznovrsnim vakcinama koje se kod nas koriste, dolazimo do rezultata da je u Požeškoj opštini vakcinisano i revakcinisano preko 8000 ljudi.